Poslednje dve kontrole gradskih komunalnih inspektora koji su zaduženi za kontrolu primene mera i radnog vremena ugostiteljskih objekata pokazuju da se mere poštuju, kaže za televiziju Pirot Bojan Pešić, načelnik odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i građevinarstvo. Da oni u skladu sa svojim mogućnostima, najpre prostornim, u narednom periodu obezbede takav rad da se poštuju u epidemijske mere i da se poštuje razdaljina između njihovih gostiju, obzirom da je dobra stvar u ovim letnjim mesecima bila što se njihov rad uglavnom odbio u letnjim baštama i terasama, znači na otvorenom prostoru. Sada nailazi jesen, hladni dani i veći deo rada će biti organizovan unutar objekata. Znači apelujem na njih da, pored poštovanja propisanog radnog vremena, obrate pažnju i na ovu drugu vrlo bitnu stvar, a to je poštovanje mera unutar samog objekta i obezbeđivanje dovoljnog razmaka i broja gostiju u odnosu na površinu samog objekta. Sa početkom školske godine pojačana je i kontrola primene mera u gradskom i prigradskom saobraćaju, kaže Pešić, apelujući na sve da poštuju mere. Mi smo stalno u kontaktu sa našim prevoznicima. Apelujemo da najpre njihovo osoblje u vozilima, a potom i svi putnici nose maske, da imaju sredstva za dezinfekciju i da stvarno ispoštujemo ove mere, jer eto, opet kažem, počela je školska godina, veći je broj putnika u vozilima i da se stvarno te striktne mere poštuju, da svi putnici nose maske. Neosporno je da epidemija utiče na sve strukture društva. Veliki je pritisak na vlasnike ugostiteljskih objekata, radnji, trgovina, koji treba da zarade i pritom poštuju mere. Ko kontroliše građane? Mi možemo da pričamo o tome da treba inspekcija da kontroliše, ali da budemo realni, imamo puno objekata i ne možemo mi da obezbedimo bukvalno inspekciju u svakom trenutku. Na vlasnicima je da stvarno, pogotovo kažem u ovom periodu koji nam predstoji kad je hladnije vreme, da apeluju na sve, da li su to posetioci ili mušterije, da moraju da nose maske i da jednostavno nekome moraju da kažu da ne može da uđe u objekat ako nema masku. Znači, tu je ta prva prevencija, da svi budemo svesni, a pojedinačni rad ili rad pojedinih inspekcija neće dati rezultate ako svi nemamo tu, da tako kažem, kolektivnu svest. Ova inspekcija pojačaće kontrolu u narednom periodu, kaže Pešić.